Dobar dan, dobrodošle. Bolje vas našla. Htela sam da pričamo o ozbiljnim stvarima, međutim, probudio sam se jutros, vidim sunce u Beogradu, lepo vreme, i onda rekoh, dobro, pošto njih gde dolaze, odmah da preobratimo ovu temu, da ne pričamo samo o nasilju, a pričat ćemo i o tome, i da ne pričamo samo o tome šta su loše strane naših loših načina u komunikaciji između roditelja i dece, nego da pričamo o tome šta je to dobro. Jer ako postoji ovaj film koji se zove Leto kad sam naučila da letim, i ako postoji ta ideja da je nešto dobro okupilo celu porodicu, pa da još zaintegriralo celo društvo, pa da se to još meri nekim stotinama hiljada pregleda, znači još uvek postoji ideja da sa nečim lepim možemo da se nekako okružimo i da se zaintrigiramo i da se namamimo da budemo u celoj toj stvari mi svi zajedno. Mogu prvo Anu, a posle... Naravno. Vi ste zvezda, Klara. Nada sve, ali da prvo Ana kaže stručno, a onda ću da te pitam kako vi danas. Važi. Ana. Pa ja mislim da je to dobro. Esencija zapravo bivstvovanja u ovom svetu. I ako bismo pomislili da dobro zapravo odlazi na marginu i da loše stvari preuzimaju primat, onda zaista ne bismo mogli da nađemo tu nadu koja je svima potrebna da bismo normalno živeli, spavali, disali, funkcionisali. Tako da samo su zapravo internet i društvene mreže učinile te zle stvari, agresivne stvari, mnogo vidljivijim. Ali to je u ljudskoj prirodi. Ljudi vole da dele te škatljive stvari, nešto što je neprimereno. Vi znate, ljudi koji se bave medijima, da nikada nije vest da je pas ujeo čoveka. I znate ljudi što se bave medijima, oni su najgori. Da, a trebalo bi zaista. Uvek je vest da je čovek ujeo psa. Uvek ono što, to je i moj utisak, da uvek najviše vremena provedemo pričajući o nekim bezveze ljudima, njihovim bezveze reakcijama, neprimerenim situacijama, nekom nepoželjnom ponašanju, skroz podrazumevajući da su divni, dobri ljudi standard i da o njima ne treba ni trošiti energije ni reći. Zapravo nije tako. Stvarno živimo u tom trenutku kada dobri ljudi, dobre priče, inspirativni filmovi, zanimljivi sadržaji koji su topli, lepi, šire nežnost, treba da dobiju zapravo ovaj status kakav ti sada daješ nama ovde u ovoj emisiji. Da. Ali imaš ti taj osjećaj, pošto si ti sad insider, ti si zvezda ovog filma, ali stvarno, i o tome hoću da pričam sa Anom. Klara je doživjela jednu veliku popularnost, zahvaljujući svom talentu, zahvaljujući svom radu i tako dalje. I to i jeste za njene godine nešto što nije očekivano, nešto sa čim se suočava kao mlado biće. Ali pre nego što mi kažeš tu stranu ove priče, hoću da te pitam koliko je sad u tvom okruženju, upravo ovo što je Ana pričala i upravo ono što si uradila, taj film koji se zove Leto kad sam naučila da letim, sa te jedne lepše strane, značajan. I koliko to tvoje okruženje prihvata kao nešto što je bitno ili kao, pa to... Da, pa baš je ta situacija da moja generacija nije navikla, jel te, na te kao tople porodične filmove, što dovodi do toga da neki imaju, posebno moje godište, ima reakciju kao ovaj film, pa to je dosadan film za decu od 3 godine. Zamisli, a kaže ima jedno dete u televiziji, ima 54, za njega je baš lep film. Pa ali baš je tako što, mislim, tužna istina, ali tako je kako je. Moja generacija je nekako navikla na te tamne filmove u smislu gde se nalazi samo pucačina, gde ima neke ogromne drame koje možda se vidi samo u filmu i tako dalje, za razliku od Sofijine priče, porodično letovanje u kojima se saznaju neke lepe i neke loše stvari. Koje je takođe dramatično, ali da vratimo samo na ovaj deo. Čula si šta je rekla Klara. Kaže, moju generaciju ipak više intrigira i ima veću težinu kad je nešto mračno, kad je nešto dramatično, kad je nešto... Je li ima tu ideje da možemo nešto da popravimo u tom međuperiodu i u hodu? Ja čak mislim da ih ne intrigira, nego da lakše to navedu kao nešto što je na neki način neka odrednica generacije. Zato što je cringe biti nežan i pokazati simpatiju. Pa dobro, ali zamisli da dođeš u sferu da si... Ja nisam, još to ne razumem, ali shvatam da ne bih volao da dođem u sferu da kaže, on je cringe. Pa to niko ne bi želao. Je li to baš onako...
heavy. Što je najtužnije od svega, to ni ja ne govorim. Je li tako? Znači, čekaj, i to pa se. Pa, ne, ali to, mislim, to je sad došao u upravni govor kao između svih ljudi trenutno na svetu. Tako da je to neka internacionalna reč postala, više nema ono, kao blam i tako dalje. Nije odrednica generacije samo. A što je već samo po sebi, cringe je cringe. Zato što ako krene moja generacija da to govori. Znači, ja sam toliko cringe. Da, dajmo, tek sad ulazim, ne, tek sad shvatam da to postoji, da ta kategorizacija postoji, pa mi je to teško. Da. A da se vratimo na ovo lepo i misliš da ne? I šta bi trebalo da uradimo da nekako nagovestimo u svojoj porodici da nije... Čuješ, da ćemo poslije, evo probaj, ali gledaj, da nagovestimo da nisu te jednostavne, životne, normalne stvari bez veze. Da, samo treba što više pričati o tome. A, ne, postoji tu dva univerzuma. Jedan je univerzum kada u porodici pričate o onome što stvarno je kao važno i šta dete stvarno voli. I tu dete je zapravo bez maski, bez te potrebe da ostavi neku idealnu sliku o sebi. Može da kaže ja volim ovaj romantični film. Ali kad se izađe u tu, da kažem, generacijsku grupu, vršnjačku grupu, jako je važno da tu prihvataš sve norme grupe. Aha. I znači uvek, to znamo i iz našeg iskustva, mislim, civilizacija se stvarno brzo menja i deca su pod strašnim uticajem tih promjena, ali ako pogledamo, svaka generacija na neki način reflektuje i našu vršnjačku grupu kad smo mi bili u tom uzrastu. Jasno. Uvek ima neko ko je najagresivniji da ispromoviše neke svoje vrednosti za koje ja sad iz ovih cipela vidim da su bez veze, ali toj deci bude kao ne, ona je to rekla, on to tvrdi. I, kako da kažem, mi smo u njihovim cipelama bili, oni u našim nisu, moraju sami da spoznaju. Ne možete vi imati manual za život, pa mi sad napišemo, pa oni to slede, pa budu srećni u životu. Ali možemo bar malo da peglamo. I na koji način treba da im pokažemo, ne ono, moraš da me slušaš, nego... Vidi, ovo je lepo, ali shvatit ćeš sam. Ja ni ne kažem vidi, ovo je lepo. Ja stvarno imam taj neki manir, što sam čula od jedne psihološkinje iz Kanade, Marilyn Atkinson, da ne treba deliti savete, nego pitamo. Ali ja stvarno pitam i zbog svog radoznalog karaktera. Ja kažem, e, a šta je ovde lepo? Hoćeš da mi objasniš? Meni, na primjer, sad ovo lepo. Onda usledi taj neki pogled koji ubija. Kako je moguće? Ja kažem, evo sad ću da ti kažem zbog toga i toga i toga. Hoćeš ti meni da kažeš? I u toj razmeni zapravo mi omogućavamo njima da saznaju mnogo više o nama, a da im to bude prihvatljivo. Jer ja argumentovano kažem šta je meni tu smešno ili mi je bez veze, ali također i mi njih mnogo bolje upoznajemo. E, to je ono što se sada ne dešava. Postoji potpuni prekid komunikacije između generacije roditelja i dece. Prvo, zato što, evo, sada nam je rekla i Klara kao nama, je sad više neprihvatljivo da vi uopšte tu reč koristite. Mi se nešto trudimo da uhvatimo korak, budemo smoteni, sapleteni, nemušti, neprihvatljivi i onda bukvalno ono samo canceluju, a nije ni to fora. Fora je stvarno da budemo tu i da kad ne razumemo, kažemo, ne razumemo, ali objasni mi. Jer ja znam, ja sam sa mojom klinkom, kad je bila to kao različite faze, gledala sve te serije na Netflixu i na YouTubeu i stvarno je drugi repertoar gleda kući, kad smo mi zajedno, a drugi repertoar gleda u bioskopu. U bioskopu moraju da budu horori, mora naučna fantastika, mora nešto što je u generaciji popularno. A kod kuće može da bude nežna, romantična, tinejdžerska ljubav, gde su, ne znam, ono kao, nisu se ni poljubili u prvih 17 epizoda, pa svi iščekujemo kada će to da se desi. U prvom delu filma se nisu poljubili. Tako da, ali da, ne pričamo o poljubcu, ali da te pitam, jel postoji, jel smeš da kažeš da postoji razlike između vas kod kuće, kao što kaže Ana, i između vas u društvu? Pa naravno. Mislim, sad pričamo o filmovima, ali to se značajno prikazuje na muzičkom izboru. Naprimjer, ja lično imam drugarice koje kod kuće slušaju ono heavy metal, ne znam ni šta slušaju, izađu napolje, slušaju odjednom Vojaža ili Nučija ili tako nešto. I kao samo ima taj potpuno ogroman kontrast koji se dešava kod kuće i koji se dešava van kuće. Zato što društvo ima jako velik uticaj na to. I društvo ima taj, da kažemo na engleskom, influence. Yes. Of course. Of course. Na sve, generalno, na mlade ljude. Zato i influenceri gledaju šta rade specifično, da nemaju neki loš uticaj ili tako nešto, da ne bi oni bili cancelovani i tako dalje. A vidiš? Vidiš kako je lako doći od onoga koji canceluje u poziciju da te neko canceluje. Apsolutno.
Reci mi samo za tu dramatiku svakodnevnog života i nekog svog stava u javnosti kada si mlad. Pre svega, ko su influenceri? Ko su ti, Ana, malo pre kaže, tu dođe neko i kaže kako treba? Ko su danas oni? Evo, ti si u poziciji da, na primjer, možda zbog filma, možda zbog glavne uloge budeš neko ko utiče. Apsolutno. Ja sam... Nažalost. Mislim, nije nažalost. Teško je biti to kao uzor mlađoj deci, specifično ja, na primjer. Jer ja onda ne mogu da radim normalne stvari kao koje tineđer rade. Nego, ono, perfect child kao školi i tako dalje. A stvarno, ono, ću se zezno sa drugarima. Da, pa jasno. Ako nije problem... Šalim se. Pa jeste, ako nije problem, mogu ja da budem ja. Ali bukvalno. I onda jeste teško imati taj paralelni odnos sa ljudima. Naprimjer, sa najbližima si zapravo ti, a sa decom i kao drugim ljudima si neko ko hoćeš da ostaviš dobar uticaj na njih. Da. Ta pozicija, mogu Anu da pitam, ta pozicija kod mladih ljudi da budeš uticajan sa idejom da možeš da budeš i cancelovan, koliko misliš da dramatiku stvara, a da prenesemo čak i u njenu poziciju u ovim godinama postati zvezda i postati neko koga gledaju milioni. Kako to? Imali smo slučajeve, imali smo ideje o mnogim svjetskim zvezdama. Njoj se to neće, ona je zdrava, mlada, pravi i oštroumna devojčica, ali postoje zvezde koje nisu podnele taj pritisak. Čak i influenceri nisu podneli pritisak sredine. Da. Pa velika je odgovornost sa kojom se teško nosite kada imate tinejdžerske godine, zato što tada se tražite, vi se ni ne pronalazite. Negde do 17. godine se traži psihoseksualni identitet, znači vi ne znate ko ste dok ne istražite. A sa druge strane, moram da kažem, naša deca zvezde nisu imale probleme koje imaju holivudska deca zvezde. Naprimjer, naša deca zvezde, mislim da to je zbog sredine i kulture u kojoj odrastaju, su stvarno postali posle vrlo stabilni ljudi. Evo gledamo Nikola Koju, naprimjer, koji je kod nas ili Slavko Štimac i ta populacija, Duda Mijatović. Da. To su stvarno neke fantastične priče, jer mi kao kultura, ako ne pričamo sad o tom tinejdžerskom stavu, mi jako cenimo kad neko svoje talente pokaže na najranijem uzrastu i nekako celo društvo ima potrebu da tu osobu podrži. Kao pa ja odalje upisala akademiju, pa kod koga, pa šta pa se bavimo svi odrastanjem te dece. Tako da u tom smislu ja ne znam baš neke drastične, možda je Davor Dujmović nedavno je preminuo, pa su povezivali to sa njegovom ranom karijerom, ali to su izolovani slučajevi. A sa druge strane, stvarno je opterećujuće da ste tako mali pa ste vi sad neki uzor. Mislim, mi uvek kada pričamo o idolima i uzorima, povezujemo to sa one druge strane. Ko su uzori? Klarinoj generaciji. A ne sad Klara treba da bude uzor. A sa treće strane, zaista imamo influencere koji na najranijem uzrastu imaju ogroman medijski prostor. Znači, on se meri brojkama koje ima neka televizija. Ali nisam sigurna da su do kraja svesni koje su posljedice svega onoga što oni prikazuju na njihovu javnost. Njihova javnost su deca. Evo sad se priča o tome, palačinkarnici, bake, praseta. Ne, pa priča se o tome na društvenim mrežama. Znači, kako je moguće da jedna osoba bude toliko nesvesna? Jer neka deca, vrlo nezrela, na uzrastu od već 10 godina, zaista dolaze do nekih strašnih sadržaja, a opet ni on nije klinac. Morao bi da ima neku odgovornost za ono što je. Tako da ima mnogo varijabli koji utiču i u svakom slučaju ne bila im u koži. To je stvarno jako teško. Ali si tu zato i rekao sam da smo s tobom baš lepo pričali, kao i s njom tokom cele ove godine. Ponekad čak i bez... tačne ideje šta hoćemo da dobijemo, a uvek dobijemo nešto drugo. Ono što jesu svi koji nas gledaju, stvarno kada ona dođe, moraš stalno da pitaš, moraš da učestvuješ, moraš da budeš znatiželjan kao roditelj. A u ovom slučaju, kako roditelj treba da reaguje na tu ideju da je neko koji je prepopularan zadobio poverenje njihove dece? Da. Kako roditelj treba da reaguje? Roditelji uglavnom nisu ni svesni ko ima uticaj na njihovu decu. Dobro, ali u ovom slučaju jeste. Šta je sa tom palačinkarnicom strašno? Zašto si to... A ona je rekla i jao. Pa ne, jao je zato što se prodaju, koliko sam ja videla na društvenim mrežama, palačinke falusnog oblika. Nije valjno. Da bi ih kupila, deca čekaju u redovima, ali ne deca... 45 minuta se čeka. Izvinjam se što sam prekinula. 40, ja sam bila sa mojim drugarima čisto da bi videla čemu se tu radi. 45 minuta se čeka samo da se naruči. To je, još je, želim sad da pravim kao da ne podržavam nikoga ni ništa, ali to je stvarno, videla sam dete od 8 godina tamo čeka da kupi palačinku
Pa da, obraća se generacijama koje su zaista potpuno nezrele, nemaju nikakvo kritičko promišljanje. Oni to vide, on je centar njihovog medijskog univerzuma, kao dođi ovde, plati toliko i to nema cenu. Ali uvek je pitanje sada gde su ti roditelji i o čemu oni razgovaraju sa tom decom. I kako je moguće, jer uvek je uzor u roditeljima. Dakle, ako meni neko priča sa YouTube-a nešto što ja nikad nisam čuo u porodici, ja ću u nekom trenutku inicirati neku temu i pitati, je li ovo okej, šta mislite o ovome? Dakle, tu zaista postoji neki kao zavet ćutanja u porodici. Ja sam sad putovala 2 meseca po Srbiji, bila sam u 19 škole i razgovarala sa skoro 3000 roditelja i dece. I zaista roditelji uopšte nisu uključeni. Čak smatraju da to nije ni njihova roditeljska ni ljudska dužnost. Kao pa šta on tamo provodi neko vreme. I usled te nekomunikacije, ja ne mogu da kažem ni šumu komunikacije, jer nisu oni krenuli da razgovaraju pa se nisu razumeli oko krinđa ili ne znam, nije neke skraćenice, nego nema komunikacije uopšte. Deca su potpuno sama, vrlo nezrela, nepromišljena, opet s druge strane impulsivna, često iskrena, ali iskrena u lošim direkcijama, prepuštena da ih vaspitava tako neko sa vrlo čudnim vrednostima i nevrednostima. Mislim, ja stvarno moram da kažem da ne pratim dotičnu osobu, ali sam videla na Twitteru još se to komentariše mislim, kao neki sociološki fenomen. Da ali, dece ali mislim, čekaju... I da ne fokusiramo priču na bilo koga pojedinaca, pričamo o društvenim mrežama generalno. Da. Ono što me interesuje, bila si po školama po Srbiji. Mi smo toliko pričali i bez tebe ovde o svem onome što se dešava u školama, pa sad ne znam da li je fokus bio samo na odnosima unutar porodice ili je bio i na onome što se dešava u školi, kada si išla po Srbiji. Jeste. Pa to su bile vrlo porodične teme. Zapravo, ja sam gledala kako da prelomim sve izazove odrastanja i roditeljstva u ovoj digitalnoj eri, jer ništa nije isto. I sada sa tom mojom, da kažem, turnejicom se poklopilo samoubistvo Mladena iz Laktaša, koji je bio zlostavljen na TikToku, jer je više od 1 milion ljudi vrlo negativno komentarisalo neki njegov pokušaj da nađe posao. Tuče u školama, izmislene stolice profesorki u Trsteniku. Znači sve ono o čemu smo mi pričali ovde. Sve, ali mi je bilo važno, mi kada ovde pričamo, neki ljudi čuju dok još nešto paralelno rade i neke poruke dođu do njih, neke ne dođu. Međutim, kada su prinuđeni da jednu psihološkinju slušaju sat vremena i slušajte zajedno sa svojom decom, pošto sve publike su bile mešovite i bilo je otprilike 100 dece i 100 roditelja. I zanimljivo je, bez obzira da li ste u Aleksincu, Žitkovcu, Nišu, Zrenjaninu, Novom Sadu ili Beogradu, dinamike grupe su identične, a problemi koje dele ta deca i ta roditelja su svuda isti. Ja znam, ja ih pitam odmah na početku nešto, uvek se prva jave deca. U 7. minutu, najkasnije, neko dete kaže da je trpelo neki problem pred drugarima i pred roditeljima, a potrebno je da prođe 45 minuta da roditelji prvi put podignu ruku i da kažu pa da li je moguće da moramo sada i ovome da razmišljamo. Pa čekajte, o čemu? Kako ovome? Kako... Ne možete ignorisati činjenicu da društvene mreže jesu ključni kanal komunikacije, prezentacije, samopercepcije, emocija naše dece. Ali i budu jako zahvalni, na primjer, posle svakog predavanja ostanu još makar pola sata, sat da me pitaju nešto lično ili da pitaju gde mogu da se ukače, kako mogu da počnu da uče. I meni je to stvarno dragocenost, jedna prava, jer mislim sve velike promjene kreću tako nekim mikrokoracima. Ljudi su otvoreni da slušaju i jako lako spoznaju da ne znaju, što je jako isto važno, jer roditeljima je teško i najteže je da bilo kome govorite o roditeljstvu. Onda bude šta ti meni pričaš kakva ja treba da budem majka. Jasno. A kad ih otvorite i krenu da razmišljaju, već nekako neka nada se probudi. Da. Rekao sam da ćeš nam biti insajder. Kad prebacimo ovaj fokus iz porodice u školu, i sad mi stalno sad slušamo i o nasilju i u tim tako odne. Jel stičemo utisak da je to mnogo strašnije nego što u stvari jeste? Zapravo, roditelji da ponekada, ali... To je sve može da izađe na način na taj kako deca to u stvari predstave svojim roditeljima, kako to drugima predstave. Može da se desi da je neko dete toliko prestravljeno u tom momentu da to napravi kao da je bio ono, masakr da se desi, ne daj Bože. Da. Mislim, to je... isto može da utiče i to kako dete reaguje u tom momentu i kako u stvari druga deca isto reaguje u tom momentu, jer jel te refleks sada kada krene, na primjer, tuču u školi, što se, na primjer, meni nikad nije desilo. Hvala Bogu. Da, hvala Bogu. Ali refleks je da se izvadi telefon i da krene se s njim. I to je, po mom mišljenju, isto jako tužno. Zato što se onda to
taj snimak se ponavlja i ponavlja i pokazuje i širi i može da nastane onda još veća zbrka, a na tuča je kao jedan je lupio šamar drugom, što opet nije normalno, ali kao jedan je lupio šamar drugom jer mu ovaj nije rekao domaćina, na primer. Da, i onda to se sad predstavlja u ogromnu situaciju. Ne kažem da je bilo kakav vid nasilja dobar, niti branim ikakav vid nasilja, ali nekako... Hoću da kažem da mislim da roditelji... Imaš utisak da, u stvari, mi imamo utisak da mediji i da to što se snimi dobro čini tome, jer nikad nismo ovoliko pričali o tome sa idejom da to se nekako skloni sa strane i da ne bude prisutno uopšte, a ti ponekad imaš utisak da se od toga pravi velika buka. Dobro, tu sad treba naći neku meru. A predlog zakona novog koji je vezan za škole govori u prilog tome da ima i ta odrednica koliko telefon može da se koristi u školi i koliko treba da bude prisutan. Da, da, molim? Da. Šta ti misliš o tome? Evo vidi Klara. Ne, znam da je bio zakon da su sad kao ukinuli telefone u potpunosti u školi, kao da treba se stavlja u kutiju. Niko zna što škola nije poštovao. Ali... Šta sad? Molim kako? Ana, molim te telefon. Ja ne mislim da je to rešenje. Ja mislim da generalno to ne može da bude rešenje. Šta to znači kvantitet vremena? Mislim, šta dete može sat vremena? Mislim, svašta nešto može da zabeleži u 20 sekundi. Čekaj, zar nisi rekla jednom prilikom kada si bila ovde da treba da postoji određeni vremenski period koliko deca mogu dnevno da budu na telefonu? Ne, ali s aspekta tog zakona i restrikcije ili prevencije nasilja, mislim da to prosto ne minimizira mogućnost da će nasilje da se desi u trenutku kada deca imaju telefon. Dakle, nije tu okrenuto, naravno, ja mislim da treba da postoji dobar balans. I ja sam malo zakasnilo gledala, na primjer, ovaj Beli Lotus seriju i imamo tog dečaka od 16 godina koji odlazi na Havaje i sve vreme pilju u ekran. On je skroz u tome. I imamo u poslednjoj epizodi da on kaže arhetip. Meni ne treba telefon, ja hoću da veslam sa drugarima jer sam prihvaćen i spoznao sam. E, a to je kod nas problem, što mi uvek gledamo u krajnostima, kao nema uopšte telefona ili ostavi ga u kutiju. Ne, poenta je da zapravo razvijamo samokontrolu kod dece i da se mnogo više uključimo da im osmislimo kvalitetno vreme koje provodimo zajedno. Zabrana nije način. Sad, sa aspekta toga koliko telefon može da se koristi u školi, išla sam prvi put u životu na otvorena vrata moje tinejdžerke i kaže profesorka književnosti, nešto je meni bilo poražavajuće, kaže vaša ćerka je sve vreme na telefonu, a ja obilazim škole, pričam hiljadama ljudi kako dete ne treba da bude na telefonu. Ja kažem pa je li moguće? Ona kaže pa da, ali svi smo mi na telefonu. Njima je to društveno prihvatljivo. Znači, a opet ja mislim da je to stvarno i onda ja pitam, pa kao zašto onda ideš u školu? Kao, ne vidim smisao, ako sediš 45 minuta, zar nije poenta da uhvatiš nešto da posle možeš da malo više blejiš na tašu, a malo manje to čitaš kod kuće? Kao, pa da, jeste. Ali kako ćeš to ako gledaš u telefon? Ja je slušam. A onda ja kažem, dobro, evo ja sada kuckam pričam i ja te ne čujem, ne može, zato što nemam fokus pažnje. Znači, moramo samo da pričamo o tome. Sa druge strane, ja mislim da tehnologije treba da se koriste afirmativno, konstruktivno u školama. Dakle, ako dođe profesor i kaže danas istražujemo šta je pisao Jesenjin, ajde nađite mi šta je po vama najromantičniji stih i oni googluju kao najromantičniji stih, mislim da je to fantastično. Ako dođe nastavnik i kaže danas vam ne trebaju telefoni, ajde da se dogovorimo da ih odložimo jer ćemo danas analizirati Njegoša, onda to treba da bude neka stvar nekog odnosa koji se gradi. Ne možete vi odnos definisati samo kroz striktnu zabranu, nego mora to cijelo društvo da prihvati kao neku... Znači, mi prvo ne znamo kako se koristi telefon u porodici. Svi stalno sede na telefonima čitave porodice. Jel tako? A onda sad očekujemo da škola reši naš problem koji mi postavljamo u društvu, u porodici, na porodičnom ručku, proslavi rođendana. To je nemoguće, ali moramo da shvatimo da ako nešto ne koristimo adekvatno, onda nam to nešto ničemu ne služi. Mi postajemo robovi jednog aparata koji bi trebalo da nam služi, da nam učini život boljim. Što se naravno dešava, jer je zavisnost od mobilnih telefona toliko velika da se sve češće priča o njoj. Ali ne može to jednim zakonskim aktom. To moramo svi da govorimo i da to osvestimo i da se radi na svakom sistemu. Dakle, bebe sa 7 meseci već imaju mobilni telefon u rukama i taj fenomen se zove digitalnom cuclom, jer kad je mama u restoranu ili u javnom prostoru i dete uradi ovo, evo telefon,
samo ćuti, samo ćuti. Onda postaje digitalna dadilja. I danas sam držala jedno predavanje srednjoškolcima iz Srbije na Zoomu. Osmor od desetoro naše dece je gledalo pornografski sadržaj, grupni seks na uzrastu do 13. godine. To boji njihovu percepciju partnera, odnosa, promiskuitet, nemogućnost vezivanja. A to je zato što je to digitalna dadilja. Roditelji bez ikakvog uvida samo daju detetu telefon i onda kada dete raste... Dobro, ali postoji nekih aplikacija koje mogu da daju roditelju uvid u to što... Postoji, ali ne koriste ih adekvatno, očigledno, a već na uzrastu od 8-9-10 godina dete dobija svoj aparat i sada, mislim, dete istražuje. I generalno, tinejdžerima je to najzanimljivije. Pa to je i nama bilo najzanimljivije. Mislim, kakav je film ako ne dođe do neke... Mi nismo imali tu digitalnu dadilju, tako da čak ni VHS uređaj, tako da do toga se retko stizalo, što možda je i bolje. Pa jeste, i bio je jedan prijemnik u dnevnoj sobi i stvarno, pošto su to uvek bili tabuji kod nas, mislim, ja sada kad pitam... Ali evo da te pitam, neću da pitam Klaru, vidim da je pocrvenela odmah na ovu temu i neću da uopšte te uvodim u ovu tematiku, ali hoću tebe da pitam kao psihologa, kako sa tinejdžerkom, mi smo gledali taj film koji je fenomenalan, Leto kad sam naučila da letim. I to je sa jedne lepše strane tinejdžerskog perioda i tinejdžerka koja je dobro prošla kroz sve te lomove prvih emotivnih, ljubavnih pre svega iskustava, prošla. Kako roditelji, kako ti kažeš tinejdžerka kod kući i tako dalje. Kako s time, evo sad kad si spomenula i ovu pornografiju i te filmove, i ja sam se zbunio i povukao. A ti kažeš da su oni to gledali. Kako pristupiti cijeloj toj stvari? Vrlo je rogobatno iz ugla roditelja koji ima devojčicu ili dečaka pristupiti razgovorima sa ljudima sada već koji imaju iskustvo i sa tim stvarima. Da, ja samo mislim da je iskrenost i otvorenost u odnosu i jedna dvosmerna, iskrena komunikacija najvažnija. Ja ću sad da kažem, ja ne znam kao psiholog, pošto ja nemam dovoljno uvide, nemam istraživanja o tome, ali ja znam kako ja to. Ja nikada nisam pridavala značaj ljubavnim scenama i čak i tim, da kažem, otvorenim, eksplicitnim seksualnim scenama kojih u serijama stvarno ima mnogo. Dakle, uopšte se ne promeni ni moj tonus, nema da skrećem pogled, ne postavljam pitanja kad se to dešava, sa punom pažnjom gledam, jer hoću da deca shvate da je to sasvim jedan normalan deo života. Neki dan sam gledala pomenutu seriju i baš u trenutku kada onaj par na Medenom mesecu ima tu neku intimnu scenu, moj sin ulazi i sada ja obično stopiram kada oni uđu u sobu zato što želim da komuniciram sa njima, ali nisam. Pustila sam da ide i on je odsedeo i pogledao i on sa mnom jer ja želim da kada bude imao neku temu vezano za to, dođe meni. Ja moram da kažem da sam saznala dan nakon što su se prvi put poljubili moja ćerka i njen sadašnji dečak, ja to saznala i uopšte nisam imala nikakvu u glasu kao stvarno. I ja kažem, misli, srećna? Ona kaže, pa lepo mi je. Mislim, nije sad ona kao srećna, kao to je baš bez veze, šta me to pitaš. Nekako mi je važno da znaju da šta god im se dešava, ja ću biti tu. I ono što mi je još važnije, šta god im se dešava, ja sigurno neću da osuđujem. Ja ako mislim da nešto nije dovoljno dobro, ja ću da kažem da li ti želiš s nekim da razgovaraš. Ako se osjećaš nelagodno, ako ti je neprijatno, ako si anksiozno, ako ti to pravi neki nemir, jer ja kao mama, psiholog ne mogu baš toliko da pomognem svojoj deci, važna je ta nezavisna figura neka sa kojom će dete graditi odnos. Ja uvek pitam, ja imam ceo arsenal, hoćeš kod Tatjana, hoćeš kod Vukašina, hoćeš kod Nede, jer je meni važno samo da oni znaju da imaju taj vid podrške. Mislim da sada deca, mislim, ja se sećam, meni je to bio tabu. Meni kad se dvoje ljube, meni se uvek pila voda, jer ja nisam mogla pred mojim roditeljima da gledam. Ne, molim vas, slikajte Klara. Ne. Kako si rekla? Plafon je mnogo okrčan u posljednje vreme. Ne, mene Klara. Ne znam da li znate, ali ono, menjali su plafon u to vreme. Tad se primete ono najlepši delovi iz sana kada je krenet tako neka scena. Ali ja mislim da to moramo da promenimo. Jer naša deca treba nama da se obrate kada imaju neki problem. Ali dobro, ajde ti, insider si. Ovo je se lepo što Ana priča i meni to deluje toliko lako. Ja to ne bih mogao da sprovedem na taj način da sam roditelj, da se pravi da mi je sve u redu. I ja bi isto pogledao gore, negdje bi se sakrio, propao bi u zemlju. Da bi to na taj prvi razvoj. Kako to funkcioniše kod tebe u tvojim godinama? Lakše sa drugaricama, drugovima? Pa kakvi? Ne, to je sve isto. Isto? Isto sve.
Zavisi kako se kimu zapravo. Sa najboljom drugaricom to gledaš i komentarišeš na koji način, kako to radi. Jer često se dešava da provalimo nešto, da je loše urađeno tu nešto. Da, da nešto nije u redu. Nešto nema, da nije prirodno. Nije to kako treba, dobro. A sa roditeljima se provali kada je neki deo stana bio zamenjen. Naprimjer, novu biljku smo stavili ili jedno vidi kako lep luster smo uzeli. A ja nisam ni primetila da imamo luster. Na tom smislu. E, može ovo što priča Ana, bez obzira u zavisnosti kako se ponašaju roditelji, da se to uvede kao normalna procedura u poverenju između tinejdžera i roditelja. Pa kaže, ju, mama vidi... Može. Može. Pa mislim... Pa viš da može. Mislim da može. Ne. Ali nije do dece, moraju roditelji da budu... Pa da, pa apsolutno. Da, naprimjer, meni su... Ono, naprimjer, idemo na premijeru nekog filma, ne sećam se. Ne sjećam se kog sad stvarno, ali zato što se sjećam da je bilo baš dosta eksplicitnih scena. Samo se ovo dešavalo. Ono, pola filma sam ovako gledala. Tako da... ali u jednom momentu je mama postala otvorena vezana za to i krenula je da priča kao da je to sasvim normalno i tako dalje. Ali meni su još uvijek lepi lusteri. Da, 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 dobro. Da. Neprijatno ti. Ipak im... Naravno da je neprijatno, pa ne. Meni najprijatnije da sedim gde moj 13-godišnji sin isto sad kao zakucao mu se pogled u ekran. I ali nije najprijatnije, ali mi smo odrasli u drugom kontekstu. Jasno. I nekako mislim da sada to otuđenje postaje sve veće i taj ponor između dve generacije je nikad veći. I onda ja gledam šta ja sve mogu da uradim bez obzira na dozu neprijatnosti. Ne kažem da je meni prijatno, sada me neki ljudi koji gledaju ne kažu vidi ova ludača. Nego ja samo znam da to... Ja sam jedanput imala neku dremku i čula sam da je moja ćerka rekla svojoj drugarici nešto što je meni bilo apsolutno neprihvatljivo, ali nisam mogla ni da... Ne smijem ni da kažem sada šta. Mogla ni da obradim. I onda su one otišle na neki festival. I ja sam pomislila, sad ću da je pitam u poruci šta si mislila kad si ono rekla, ali sam onda već videla scenu kako ona sa 10 svojih drugara analizira moju poruku i kako pomisli, ja ovoj ženi više nikad neću ništa reći. I onda sam potpuno pustila da dođe trenutak kad se opet napravi kontakt i da kažem, ej, meni se učinilo onda da si ti ono rekla. To je stvarno potrebno, ono čelični nervi, živci ko konopci i mnogo, kako da kažem, takta u komunikaciji. Mi smo premoreni, vreme je teško, sve poskupljuje, rat je neizvesnost. Ovo je prva nova godina koju se ljudi apsolutno ne raduju. To je moj utisak. Svi to prijavljaju. Sad u autu dok smo dolazili, svi kažu mi nemamo osjećaj, malo i zbog temperatura, ali neizvesnost je velika. Ja imam osjećaj, mislim ja, verovatno i zbog svojih godina, ovih tinejdžerskih. Ja već ne znam koliko, već 10, 12, 15 godina kako ne ulazi nova godina zbog toga što radim, zbog toga što nekako toliko provoda tokom cele godine. Imam utisak da govorim pa kao da nije nova godina. Neka silom prilika i dođe taj 31. pa mora da ga proslaviš i tako dalje, ali nisam siguran da je samo zbog ovakvog stanja stvari, jer prosto ljudi kažu poslastice vole onda kad ih nema, pa kad dođe onda su one specijalne, a kad imaš priliku svaki dan da se provodiš, kad imaš toliko atrakcija tokom cijele godine, onda i nova godina ne dođe kao nešto specijalno. Ti ne misliš da je tako? Ti misliš da je zbog... Ne, zato što je malo, eto sad i to, kao zbog tih putovanja, videla sam i neke ljude koji nisu imali priliku svakog dana da se provode. Mislim da nova godina kod velikog broja ljudi je neki pritisak da moraju da kreiraju neka očekivanja, da će okrenuti nov list, da će zameniti, da će posao, da će partnera, da će ne znam ni ja šta. A zapravo... Ti, Klaro! Tako. Nema veze. Jeste da se ja parvam svaki godin, ali dobro. Dobro je. A u stvari? Ne, a u stvari ta očekivanja naprave najveći zez, što bi rekli klinci. Zato što već shvatiš u januaru da mnoge stvari neće biti očekivano dobre. I bilo bi idealno da bude samo ta nada. Nadamo se da ćemo biti zdravi i srećni, da će se simpatija zaljubiti u mene. Ali to je jako teško jer su vremena sve teže i teže. Ne govorimo, dakle ima nekih ljudi koji ima decembar u Beogradu je ludnica, non stop, to su proslave. Samo se pitamo kao Bože, odakle ovim ljudima i vremena i novca i energije, ali to je tako. Ali nije to tako svuda u Srbiji. Ipak je utišalo se to i mene to malo brine. Ja ne znam kako je tačno, pošto se radi o milenijumima, smo došli dotle da se napravi taj presek u kontinuumu 31. decembra. Znamo da je to zbog kalendara i svega ostalog i da mi mislimo da će od sutra sve biti drugačije. Zapravo život je jedan kontinuum.
Ali ja mislim da su praznici dragoceni, zato što je jesen depresivna, a zima je duga i hladna i da nema tih praznika. Onda bi raspoloženje onako stalno padalo, a praznici nas dižu, pa poklon, pa draga osoba, pa gde ću, pa ovo, mi znamo kakav je januar, ono, kao stvarno bude jako depresivan. I mislim da bi bilo važno da ovu magiju praznika održavamo što duže, makar i veštački, jer je važno za psihu čoveka, ali nekako pada. Pada i taj tonus pada. I bar ljudi sa kojima sam ja pričala kažu da nemaju nikakvu euforiju, što mene brine, jer ja bih volela da nađete radost pa i u najsitnijim stvarima kakav je poklon ispod jelke, na primjer. Da, da. Mada si ti izgovorila sa neke stereotipe, zima je duga i hladna, mi još uvijek u proleću, evo ja u kratkim rukavima. Ja, ali to će nam se sve vratiti u aprilu kad budemo svi želeli je pa uvijek tako bude. Mislim, ona nađe način da izgura svoje. Dobro. Hoću samo da još, evo, samo tu jednu tamnu nijansu i onda ćemo sad da završimo sa pričom o ovoj seriji Leto kad sam naučila da letim. Kako vidiš ovu celu godinu po pitanju tog vršničkog nasilja? To je ono što nas je plašilo. I moram tebe da pitam, jeste li u školi komentarisali ove učenike koji su izvukli nastavnici stolicu ispod i ona je pala dole? Jesmo između sebe. Kakav je komentar? Kakav je stav bio? Ne, pa to je stvarno bilo ko, ne moraš, nezralo. Je li tako? Mislim, potpunosti nezralo. Zašto bi to neko uradio? Baš to. To je, na primjer, bilo naše pitanje međusobno. Ja kad sam komentarisala sa mojim drugarima, nekako smo komentarisali da jeste da se i mi zezamo u školi i tako dalje, da imamo super odnos sa nastavnicima. Ali čemu? Mislim, čemu ta situacija? Čemu ponižavati? Apsolutno. I mislim, a posebno to snimanje isto. I to je, mislim, nekako nije nam bilo jasno koja je bila poenta i svrha cijele te situacije. Jer razumem, hoćeš da zezaš nastavnicu, ali na tom nivou ajde što je nisko, nego što je nezrelo jednostavno. Ana? Meni je žao što uopšte dođe do tog poriva, ali moram da kažem, nasilje postoji od kad postoji čovečanstvo i postojeće do kraja civilizacije. I to je tako. Jesmo ga mi sad više izbacili na površinu? Tako je. Sad je vidljivije i neki klinci... I čak i po nivou brutalnosti je postojalo. Meni se čini, ali ja stvarno, evo, meni se čini iz mog vremena, da je postojalo, ali ne toliko brutalno. Da. I ne toliko agresivno. Pa ti brutalni sadržaj lakše dođu do publike i budu lakše primećeni u šumi informacija koje nas okružuju. I to vidite i po ovim portalima, da kažem, najčitanijim. Zato što to je u ljudskoj prirodi. To kaže Freud, da svaki čovjek nosi u sebi erosa i tanatos. Eros je sve ono što je ljubav, tanatos je sve ono što je zlo. I sada je pitanje samo šta će gde prevagnuti. To zavisi i od gena, i zavisi od socijalizacije, i zavisi od društvenih normi, i od očekivanja, i od svega ostalog. Ja mislim da je nasilje postalo vidljivije, to je fakat, da to jeste alarm i velika notifikacija, naročito za ljudi iz institucija, da mora da se to sistemski rešava. Ali sa druge strane, mislim da uvek je postojalo i samo mu je internet sada dao veću vidljivost. Ja uvek kada gledam to šta se snima, šta se distribuira, ja pomislim, Bože, kakav je ovo skener našeg života i društvenih vrednosti u Srbiji. Ako to neko misli da treba da snimi, na svu sreću, njih je mnogo malo. Mnogo malo. Ali uvek dobiju mnogo više. Sigurno ih je manje nego Klarinih profila, naših. Sigurno. Sigurno, ali su vidljiviji. Mislim, sve te situacije koje su izvan granica, lakše nekako se prošire društvenim mrežama. To znate kad okačite nešto najfinije, najedukativnije, kao svi ono kao već 100 puta viđeno, to smo pričali. Znači, uvek je to da bude nešto što je brutalnije. E sada, ja ne bih o tom nasilju, na primjer, konkretno taj Trstenik, zato što se sigurno radi o vrlo specifičnim profilima i pojedinca i porodičnim i to bi zaista morali institucije da se time bave. Ali uopšte poriv da oni to stave na internet je grozan, ali meni su mnogo strašnije situacije i zapravo ja se više uplašim onih ljudi koji sve to šeruju brzo, da podele, jer mi smo transmiteri te poruke. I onda uvek nekako apelujete ne na one koji vrše nasilje, nego na nemojte, ako nije fair, nije ni za share. Ako ti ne bi volio da o tebi takav sadržaj ide dalje, nemoj. Ali nešto je u ljudskoj prirodi da što pre se taj škatljivi sadržaj... Nikako da se stavimo u tuđe cipele. Ne. Kada je ovaj 3. januar, pošto smo već počeli o tome i nekako tako, kreće ova serija Leto kad sam naučila i film. Biće film, ja sam mislila će biti serija ili će samo biti film. Samo film. Pa dobro, više puta kao serija. Biće film 3. januara Leto kad sam naučila da leti. Jeste. Znači, niste razradili tu ideju da to napravite i još malo dosnimite nešto? U seriju ne.
To smo baš pričali sa Rašom i sa Milanom, producentom. Pričali smo kako mnogo filmova prelazi u serije. I da se to, ono, da je to postalo jednostavno stereotipni način snimanja. I nekako to se nije svidalo ni Raši, ni nikome se nije svidalo. A specifično nismo imali od kog materijala to da se napravi. Ali niste tačno snimili koliko treba. Apsolutno. Pa zato što smo mi imali, imali smo mali period vremena koji smo mogli da snimimo sve što smo imali. Mi smo radili šest puta nedeljno i jedan slobodan dan na Hvaru. I to je, i sve smo radili, sve je već bilo isplanirano, sve je bilo u sekundi tačno i tako dalje. Tako da nismo imali ni materijala, a ni vremena da dosnimimo za seriju. A plus, da ne pričamo o tome da Jasminka Petrović napisala samo jednu knjigu, tako da ne zna se ni da li će biti drugog dela, ni da li će biti serije, ničega. Vidiš kako si ti dobar drug. Već si mi pripremila da ne idem sa pitanjem da li će biti nastavka. Znači, nastavka će biti ako bude napisano. Ali dobro, ali ima ideja da nekako se potegne to pitanje što se ne dopiše? Za drugi deo? Da. To je više do Jasminke nego do bilo koga drugog. Jasminka je tu knjigu napisala, da me ubiješ, ne znam kad, ali znam da sam je ja pročitala prvi put 2018. Koliko godina si imala tada? 10. Ne znaš. Možda, ne znam. -4. -4. Da, 10. 10. Pa bravo. Svaka čast. Dobro, kako si podnala sad sve ovo posle filma? Ljudi te prepoznaju. Pa ljudi su me prepoznali do aprila. Izrazito komunikativna. Mnogo lepo priča, zrela, inteligentna, vesela. Kako kod vas da ne budem vesela. Pa da, mladi ljudi svi zajedno ovde, tako da. Jesi dobila još neke ponude posle ovoga? Pošto ne znam da li znaš, ovaj film je nagrađen u Švedskoj na festivalu. Dobio je najveću ocenu u Puli. Ja ne znam. A glumica, hrvatska glumica koja je Tigran, Snježana Sinovčić, je dobila specijalnu nagradu i još par nekih festivala širom Evrope je dodelilo nagradu ovom filmu za svako, za neki vid doprinosa koji misli da je ovaj film doneo. Tako da je baš lepo primećen i lepo vrednovan film. Jesi dobila bilo nekih poziva za neke nove uloge? Za nove uloge... Ne. Ne? Ne. Ne? Bila sam na castingu za neki film koji se trenutno snima i na samo tom castingu sam se združila sa glavnim glumcem i sa glavnom glumicom koje su moje godište. Stvarno? Da. Tako da, eto, na primjer, to je bilo. Snimila sam reklamu umeđu vremenu za Soko Štark. To je sad trenutno kao... Za neki slatki proizvod? Da, za one kao domaćice. Mislim, nisam domaćice, ali kao nešto slično. To je iz našeg vremena keksi, ja znam domaćicu. Ja ti želim da ove godine dobiješ i neke nove uloge. Lako, pusti me da završim osnovnu školu. Moram da se upišem u srednju školu i trenutno fokus na prijemni. Ti si već na fakultetu. Ana, jel imamo neke novogodišnje zavete koje treba sebi da damo i porodicama ili kažeš to ne, to se ne radi? Jer malo pre se rekao, nova godina nije neka prelomna stvar. Da. Ne, nije, pa mislim, ne bi trebalo da bude, ali dobro, ako nekim ljudima znači tako neki važan datum da bi doneli neke odluke. Ja sam na ovim predavanjima mnogo pričala o tome i volela bih to da kažem, pošto mislim da je mnogo važno i vidim reakciju i roditelji i dece, stvarno im je važno da uvek podsjetite na ono što je suštinski najvažnije u životu. Mi živimo u materijalnom društvu i sve se meri brendom koji nosite, stanom koji imate, putovanjem i količinom putovanja. Sve nekako u odnosu na drugoga i u odnosu na nešto, nekako u odnosu na sebe. Da, to je, na primjer, najgori aspekt društvenih mreža, to što stalno imate potrebu da se identifikujete sa ljudima koji uopšte nisu neki ljudi koji dele vaše vrednosti. I, na primjer, evo, prekjuče je bilo da je Ronaldova supruga njemu kupila Rolls Royce za novu godinu i ja razmišljam, Bože, šta se desi nekoj osobi da okači tu mašnu na taj auto i podeli? Mislim, kad već znamo šta oni sve imaju, iako je društvo izrazito i nikad više materijalno, sve najvažnije stvari na svetu, naročito u kontekstu porodice, su potpuno besplatne. Osmeh je potpuno besplatan, a jedini može da aktivira ogledalne neurone kod druge osobe i kad se nasmejete nekoj osobi, ona se nasmeje vama, čak i ako ne zna razlog. Zagrljaji
podstiču hipofizu da luči neurotransmiter koji se zove oksitocin i ako zagrlite dragu osobu ili čak i sami sebe 10 sekundi, probudi se hormon radosti, iskrenosti i ljubavi i budete jako srećni. Jel vidite? Evo pričam grupi. Zato se mi grlimo pre emisije. Mnogo je važno. Spavanje za Klarinu generaciju, naročito spavanje između ponoći i 2 ujutru, jer se jedino tada luči melatonin koji je osnova zdravog života, šetnje, jer se tada luči dopamin koji se inače luči kad ostvarite neki važan cilj, pa vas preplavi neki ponos. Sve su to neke male stvari koje vam boostuju imunitet, da se lakše snalazimo u društvu koje se stalno menja, sve je toksičnije i u tom smislu zaista, ili bar takvi sadržaji često dolaze do nas, jako je važno porodica, porodični ručak, proslava važnih datuma, nemojmo ih unositi u kalendar, ajde da angažujemo mozak, da zapamtimo kad je čiji rođendan. Sve te stvari ne koštaju ništa, a baš su one te koje će diferencirati srećne od tužnih generacija već u narednih 5 godina. Tako da je jako važno da počnemo, na primjer, sad sa dolaskom 2023. da se smejemo, grlimo, ljubimo, malo bolje spavamo i mnogo je važno. Malo bolje spavamo. Jel spavaš na vreme? Ja sam rasplakala, Klara. Da. Dobro, ne, ja vam želim sreću novu godinu. Takođe. Ja sam ovako, osmeh smo imali dok smo razgovarali. Zagrlili smo se pre emisije, posle emisije, to je bilo dobro. Imali smo ideju da želimo da pričamo pre svega o lepim stvarima. I barem 3 od onog svega što si rekla smo imali ovde, tu mi je došla i Milica Tomašević. Ne znam koliko je ona spavala, probudili smo je. Spavala je duže od nas, sigurno. 100%. Tako da se moji razgovori nastavljaju sa idejom da ja sebi baš činim dobro. A pretpostavljam i gledaocima. Ana, je li bilo okej? Jeste, i hoću da kažem nešto. Kada me pitaju ljudi za tebe, ja hoću da izdvojim da si ti jedna od osoba koja najlepše sluša svog sagovornika, a cela komunikacija nije da kažeš šta hoćeš da kažeš, nego da te neko čuje i da čuješ i da razumeš. I to je isto jedan od indikatora sreće. Slušajte ljude koji su im važni i razumite njihove potrebe. I već tu krećemo nekako uzlaznom linijom. Slušajte i razumite kao Boško. Hvala ti puno. Budite kao Boško. Ja imam muziku Osmeh, ne znam da li znam, ne moraš ako nećeš, ako hoće, neće. Dajte nam malo samo za Klaru, Klara neće da peva, znaš ti numero Osmeh, ne znaš. Možemo samo malo muzike da ispratimo iz studija, zato što je dobra muzika.